Dobro je, kako je moglo biti, mislim, prvo polovremeno imali smo tih par šans koje smo trebali iskoristiti, ali ipak to je neiskustvo mlade ekipe, nedostatak starijih igrača. Dobili smo taj bod koji smo, vamo reći, zaslužili, makar to se moglo i govoriti o tri boda. A trener isto, onako i mi, evo što sam sad rekao, malo je zadovoljan, malo nije. Ne znamo još na čemu smo, kakvi smo, što trebamo, je li čekamo tri boda, ali čekamo bodi, eto ga. Igramo u Mravinicama protiv Sloge, bit će dobra utakmica, trebali bi i želimo da bi ta tri boda da pokažemo što možemo, ko smo i bili bi jako zadovoljni s time ako možemo nastaviti osvajanje bodova.